Evo nas ponovno u studiju, prelazimo na lepše teme. Predstava Princeza na zrnu graška, Niškog lutkarskog pozorišta, dobila dve nagrade na 52. susretima profesionalnog pozorišta lutaka Srbije u Novom Sadu. Jedna nagrada otišla u ruke moje današnje gošće, sa nama u studiju Mirjana Đorđević, glumica pozorišta lutaka Niš. Mirjana, dobar dan. Dobrodošli, velike čestitke, zaista. Veliko priznanje i za vas lično i za predstavu. Ja, za mene lično prvo veliko iznenađenje. Aha. Ta nagrada, to je Janko Vrbnjak, dodeljuje pozorište Duško Radović iz Beograda. I to se ocenjuje kao najbolja animacija na festivalu. U pitanju je, znači, susret lutkara. Mi imamo 7 profesionalnih pozorišta u Srbiji koji imaju lutkarsku scenu. Od toga pozorište u Subotici ima scenu na srpskom jeziku i na mađarskom, znači kao 2 scene se vode. I lepo je bilo, prošle godine je ovaj festival bio, da kažemo, online, znači nije bio održan uživo. Isto su se kolege iz našeg pozorišta vratile sa nagradama, ali sad je veća draž što smo, znači, nakon 2 godine opet imali taj to zadovoljstvo. Mogli da se vidite sa kolegama. I da se vidimo, da vidimo prvo da smo svi dobro, hvala Bogu, da rade se neke nove stvari, znači i pozorište živi uprkos ovoj celoj situaciji, a s druge strane, Novi Sad, mislim, sve pohvale, ja moram da kažem, za naše divne domaćine i za sve ljude koji rade u tom pozorištu i koji su bili sad u organizaciji, stvarno uvek nas lepo i dočekaju i lepo organizuju festival. Tako da možda su pored nas, koji smo fenomenalni uvek domaćini, eto, imamo konkurenciju. Jel da, pa dobro, mi Južnjaci smo poznati po tome da jesmo dobri domaći. Jesmo, jesmo. Kod nas uvek isto divan provod, jer ovo je, susreti se svake godine održavaju u drugom gradu. Znači, taj festival se seli onako iz grada. Što je lepo. Što je divno. Prvi je to festival za koji sam čula da tako ide. Tako je, da, ide iz grada. To je negde naš susret godišnji, godišnja lutkarska produkcija, da vidimo šta je ko radi ove godine. Mi smo išli sa predstavom Princeza na zrnu graška u režiji Davora Dragojevića. Lutke radila Zorana Milošaković-Tasić, a kompozitor je Alek Rodić. Pored mene igra Biljana Radenković, Dejan Gocić, Davorin Dinić, koji je takođe dobio nagradu, i Nataša Ristić. Lepo, jeste sve vreme bili tamo, to je od 2. do 6. novembra? Pa bili smo skoro da smo sve predstave uspeli da vidimo. Malo je to unazad nekoliko godina problem da sad svi ansambli ostanu sve vreme, ali je opet ovo bilo dosta dobro. Videli smo produkciju pozorišta Pinokija iz Beograda, onda smo gledali kolege iz Kragujevca. Tako, sad postoji ova moderna tehnika, pa se tu tamo neki odlomak stavi preko kanala, pa gledamo i ono što nismo u prilici uživo da vidimo. I dobro, sada da pitam ja, zašto ste iznenađeni? Ja sam iznenađena jer u ovoj predstavi ja igram princezu Kikoće, jednu kineskinju, onda Itanu, Kovačevu kći, i ja sam Kraljević beba. Ja sam, u stvari, animiram 2 bebe. Kad je beba baš mala, ono par meseci, kad je posle jedan onako dečko koji je prohodao i još je u onoj hranilici, stolici. I on je, tu su, u stvari, ta scena je u predstavi data da se vidi odrastanje tog budućeg Kraljevića, princa, uz Ludu. Ludu igra Davorin Dinić, koja je njegov najbolji prijatelj. I to je onako jedna emotivna scena koja je jako kratka, ali očigledno da je interesantna i efektna, uz, naravno, ove, kažem, princeze. Tako da nisam očekivala, jer nije jedan lik koji je od početka do kraja, nego je više likova koji se kratko pojavljuju, ali žir je upravo takvo je obrazloženje negde dao, i ovo je za najbolju animaciju na festivalu. Ne, ali ja nekako računam teže izanimirati 4 lika nego jedan. Nekako je meni to logično. Jeste, ali ovo je onako kao, nije mnogo opterećujuće, ne znam. Ja kad igram glavni lik, kao što su bili Alisa, Mali princ, pa ti tu imaš neku odgovornost, kao ti si lik od početka do kraja, ti počneš predstavu, ti si na kraju predstave, kako ti vodiš, onda je
daješ tempo predstavi. Negde si uvek onako oči i tog žirija i publike i ansambla i ovde na premijeri publike su direktno uvek kao aha, kako je sad to, na kom je nivou. A ovo je meni stvarno, mislim, hvala i Davoru i kolegama što sam ja uopšte u ovoj predstavi i što sam imala priliku da se igram opet sa lutkama. Ja sam posle ide i te moje uspešne onako oživljavanja te lutke i tog lika, stvarno ušla u taj svet lutkarstva nakon jedno 15-16 godina profesionalnog rada bez više nekog straha, jer to je samo jedna velika igra, mašta i ako imamo sa druge strane reditelja koji dao dobre smernice, onda se mi zaigramo i neki rezultat bude na kraju. Tako da, lično ja uživam dok igram ovu predstavu i ja spadam u one glumci, ja volim raznovrsno. Ja nisam osoba koja voli da igra, da su to sve sad glavni likovi, pa sve su to ti isti likovi. Ja strašno volim kad sam ja i Baba Zmajica, i kad sam Alisa, i kad imam ovakve sad epizode koje su meni, onako, završi se scena i vi vidite, to je pun krug. Znači, sa partnerima, dobrim, naravno, ovo je jedan kolektivan čin, nikad nismo mi tu sami, ja zato uvolim. Kolege se šale, ja ćeš sad opet da se zahvaljuješ, da vidimo kome. Pišeš ona tvoja pisma, kad dobiješ nagradu, ja kažem, to je meni, ja stvarno nemam utisak da smo mi tu, kao Novak Đoković, to nije individualni sport. Ovo je kolektivni, ako možemo da kažemo, timski sport, timski duh. Kolektivizam uvek mora da bude prisutan. Čim vidimo samo i volimo samo sebe u pozorištu, već smo u ozbiljnom problemu i nikad, ja mislim, ako dođemo da smo na tom nivou, nećemo više da idemo napred i nećemo ništa novo da iznesemo. Upravo je ovo dokaz da nekad igrajući se, ne očekujući ništa, možete da budete da uradite mnogo zanimljivo. Zapravo, naravno, je sve to kakva je konkurencija, da li je bio neko zanimljiviji u toj animaciji, u toj igri, tako. Sve zavisi, naravno, kad nismo skroz objektivni, ovo je ipak jedna umetnost, tu je prisutna doza i subjektivizma kod članova koji to ocenju, a i gleda se, znači, cela konkurencija. Pa, vi ste skromni, inače, sam i prošlog puta kad ste bili kod mene da ste inače strašno skromni, ali ja kažem, verovatno je veličina u tome što četiri likova žive, to pretpostavljam da i različit glas i pokreti su drugačiji. Jesu, pa dobro, bebe su bile, je bebić i jezik, tako da kažem, to je bilo i to je ono onako, ja sam... Da si zapravo videla apsolutno veština i kvalitet u svemu tome. Ja sad mislim da je tako, mislim, sad su me ubedili, kao juče sam bila onako, pa da, u subotu su stigli rezultati i ja sam morala onako 10 minuta samo da sedim i da gledam i da čitam i kažem da li su ove moje kolege šale, ma dobro, nije baš to. A niste bili tamo tada, ili da? Nismo, smo se već vratili, ja kažem sad ko je dobio informaciju i onda vidim zove naša organizatorka Zoka, direktorka, ja kažem ovo nije već, ovo nije šala, mislim ne bi sad pravili tako da uključuju i ljude iz pozorište i onda kažem aha, ovo je ipak stvarno. Ma kako nije stvarno? Ovo nije san, što bi rekla, ali ovo je stvarnost. 7 predstava, ali tako je na festivalu odigrano, to su sve produkcije ovogodišnja ili ne? Jeste, mora da bude ovogodišnja. Mislim, mora, ako neko pozorište i zbog ovih uslova nije imalo, ali mora da bude lutkarska koja nije bila do sada učesnik susreta. Znači, ne smemo sa jednom predstavom da konkurišemo 2%. Svako pozorište samo selektuje predstavu koju smatra da treba da bude. Ove godine smo mi sa Princezom, znači nema selekcija. Da, čini mi se na proleće negde, ne, nije. Skoro je izašla Princeza na zrnu graška. Vi ste bili, ili tako? Da. Princeze, ja sam najavila sad početak ove sezone. Mi smo krenuli da igramo i Princeza na zrnu graška je bila jedna od prvih predstava koje smo stavili, jer je nova. Mi smo igrali, premijera je bila krajem maja, tako da sve to... Jeste, novo i kako nije tek treba da se igra, da. Ove, to mora da, ja sam bila gost kod vas i počelo su škole, malo su došle kod nas i to je isto bilo fenomenalno. Inače, deca ovu predstavu stvarno, što je nama
onako veliko zadovoljstvo, da li su to školska, da li je to ova naša redovna publika, sad publika u Novom Sadu, to su komentari, znači naši ljudi koji su bili u publici sad u Novom Sadu su nam posle prepričavali reakcije i kako je, cela četiri reda, valjda poslednja su ustala da na kraju daju aplauz i... Dopala im se, znači, ili da? Kako se vama dopalo ono što ste videli na festivalu? Pa, dosta dobro rade kolegije, naročito ove godine se Novi Sad negdje izdvojio, tu predstavu nismo mogli da vidimo uživo, i pozorište iz Pinokija, onako po nagradama da kažemo, ali ja generalno sad imam neki utisak par godina unazad da dosta dobro radi i Kragujevac, dosta dobro Novi Sad. Negde kad sam ja došla pre par godina, ta pozorišta prosto nisu bila na tom nivou i zato mi je drago kada to vidim da neki ansambli i kolege rade. I ono što je, na primjer, za Novi Sad pohvalno, oni su sad sa par večernjih scena doveli neku mladu generaciju glumaca i ta energija kad to vidite, koji su spremni da stvore bend preko noći i da bude ta super žurka, ali da to sve rade glumci, znači nismo neki bend iznajmili ili tako, to je onda zadovoljstvo, vidiš da ovaj mladi svet ide, da ovaj život ide dalje, da su neke nove generacije, novi zaljubljenici u pozorište i da to u stvari daje draž i život tom pozorištu. Bez mladosti inače u životu nema. Jeste, to je za svaku profesiju. Nema napreda. Da vam kažem, tako je, za svaku profesiju. To lutkarstvo je prilično specifično. Tako, malo pre smo pričali o tome. To ne postoji kod nas. Kao škola, mislite, da. Kao akademija, da. A eto, žive i rade pozorišta i fantastične i lutke i animacije. 90 godina slavi pozorište Novi Sad sledeće godine. Ovo su susreti bili u čast njihovog jubileja i sve je bilo u znaku 90. To je najstarije pozorište koje neguje lutkarstvo u Srbiji. E sad vi vidite, mi znači skoro za 10 godina to je jedan vek. Mi još nismo uspeli da dođemo do, ne znam ko se pita, da li su to naša ministarstva, da li su to, pa pretpostavljam da je tako, najviše instanca za kulturu u ovoj zemlji, da se čuje to, da se vidi, da se da šansa da prosto imamo neki smer na nekim akademijama koje postoje u Srbiji. Jer stvarno je, toliko ima, ja znam, evo i ove kolege iz Novog Sada, koliko, oni su svi vrsni dramski glumci, ali oni toliko vole lutku i žele da ta lutka i dalje živi, i traje i da se neke nove generacije vole. Evo, ja sam, na primjer, neko ko nije imao kad je došao pozorište kao glumac. Pa dobro, to ja sam glumac i sve to. Ali ja sam... Da, zanatski možete sve da odigrate zapravo. Da, 17 godina ja sam se zaljubila u lutku. Mogu to sad sigurno da kažem. Nisu to samo kao vrednovale i nagrade, nego ja tu igru koju imam, imam je kad je igra na živo, to znam već. Mislim, to sam prošla i radila i neke večernje projekte i bila u studentskom pozorištu i stvarno to znam da postoji. Ali ovaj deo je za mene nešto novo, pre možda par godina, gde sam ja skroz sebe pustila i ovako stvarno bih volila, ja bi se lično nekako probudila i potrudila da ja dam neki svoj doprinos kad bi neko nas čuo i otvorio, eto da kažem, eto jedan apel. Jeste pričao uopšte na tu temu? Pa pričalo se godinama. Imamo te tribine koje su predstave, obično jedna ide prepodne, jedna je popodne i između su te razne tribine. Da stalno mi, ja znam i reditelji, stari i Joković, reditelj koji je bio dugo godine i direktor Pinoki u Beogradu, da su oni stalno pisali te memorandume, ne znam kako se to zove, ministarstvu za otvaranje, za ovo. Prosto ne znam, nadam se da evo i ova činjenica da imamo pozorište 90 godina staro u Srbiji, koje neguje lutkarsku scenu, mislim, stvarno je fenomenalno i žela bih da neke nove generacije imaju tu šansu da se bukvalno opredele za lutkarstvo kao smer i da to završavaju i studiraju. Tako bismo iznedrili i klasu mladih lutkarskih reditelja. Obično su to ljudi koji moraju da završavaju ili u Pragu, ili u Bugarskoj, ili u Osijeku, negde u Evropi. I onda bi stvarno volila, a druga želja je da mi kao Niš možda apelujemo da i mi imamo neki svoj festival, kao što ima Kragujevac Zlatnu iskru,
pored ovog što, kažem, gostuje svake godine u nekom drugom gradu, jer to je isto dobro za grad. Sad se to vidi na primjeru Narodnog pozorišta. Dođu vam, kao mini Balkanijada bude, dođu vam iz regiona i prosto vi vidite da radimo jednu širu sliku i da vidimo gde su ta pozorišta koja imaju, eto, i kadar, i akademije i ostalo, a gde smo mi sa našom, da kažemo, srpskom produkcijom ili niškom konkretno. A naše pozorište stvarno ima sve uslove i kao zgrada i kao objekat, dobar ansambl, da budemo jednog dana onako s pravom i domaćinim i nekog našeg lokalnog festivala. Pa ja verujem da je to sledeći korak. Pa eto, to možemo da apelujemo, to bi bilo onako lepo. I da se pokazalo se. Da, da se rade projekti koji mogu, eto, da budu i literatura i lektira, a da radimo nešto što polako pozorišta ova sva u Srbiji se otvaraju, što lutkarska scena, što živa, i za neki večernji termin. Jer jako je zanimljivo, i to smo gledali fenomenalne predstave lutkarske za odrasle. Imate ceo festival u Staroj Zagori gde tu dođe, vi gledate car Edip sa lutkom, gledate neke stvari koje su stvarno onako fenomenalne i želite da i vaš grad i vaša zemlja i vaš ansambl učestvuju u takvom nešto. Nadam se da nas je neko čuo. Hvala puno. U čast lutke. Jeste. Što ste danas bili moji gosti, još jednom velike čestitke zaista i za vas i za Princezu na Crnograšku i za Niško lutkarsko pozorište. Hvala vam. Mirjana Đorđević, glumica Niškog lutkarskog pozorišta, dobitnica jedne od dve nagrade koju je predstava Princeza na Crnograška dobila u Novom Sadu, moj gost bila. Idemo na reklamu.